da vidimo o čemu to pišu novine ovoga jutra. Da, Srpski telegraf danas na naslovnoj strani piše brzi odgovor Šolcu, bitka za Srbiju, Makron šalje specijalca u Beograd. To je vest koju donosi današnji Srpski telegraf i piše poruka Makrona bahatom Šolcu, Srbija nije vreća za udaranje. Večernje novosti na naslovnoj strani pišu najavi predsjednika Vučića. Penzije će biti veće za petinu. Prvo povećanje krajem godine za 9,5%. Drugo početkom 2023. za 11%. Minimalac raste do blizu 40.000. Značajan rast plata najavljen i u javnom sektoru. Takođe, večernje novosti pišu nova tržišta za plasman našeg crvenog zlata. Arapi nude naftu za srpsku malinu. Ili stalo danas na naslovnoj strani, pišu, Vučić najavio do sad najveće povećanje penzija i kaže sa 270 evra na 320, prosečna plata sa 640 porašće na 710, minimalna penzija biće veća od 20.000 dinara, a ministar Mali je rekao nastavljamo da ispunjavamo data obećanja na ovu temu. List vesti. Hrvatska prikriva zločine. Kritika Serža Bramerca na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Zagreb političkim odlukama blokira pravosudne procese. To kaže glavni tužilac Međunarodnog rezidualnog mehanizma. Vest koja je mnoge obradovala i koja se dugo čekala, to je da su naši košarkaši dobili pojačanje. Član Denver Nuggetsa Nikola Jokić stavit će se na raspolaganje selektoru Pešiću od prvog dana kada to NBA pravila budu dozvoljavala. List Informer danas na naslovnoj strani. Ustaško ludilo u Hrvatskoj. Ubica dece dobio orden pilotu Danijelu Boroviću, koga srpsko tužilaštvo tereti za bombardovanje kolone izbjeglice i ubistvo dece na Petrovačkoj cesti. Svečano uručeno priznanje junak domovinskog rata. Blic na naslovnoj strani piše o suđenju Zoranu Marjanoviću zbog ubistva supruge Jelene Marjanović. To suđenje traje skoro 3 godine. Juče je svedočio veštak koji je rekao da se Jelena očajnički trudila da izađe iz kanala. Takođe, vest o tome da je najbolji košarkaš NBA lige prelomio da će igrati na evropskom prvenstvu. To je takođe vest koja se našla na naslovnici Blica. To je vest koja se nalazi na naslovnoj strani lista objekti. Svakako, rekli smo i jutros, dobra vest za sve ljubitelje sporta, košarke, naravno našu zemlju. A list objektiv takođe danas na naslovnoj strani piše čovjek bez časti iz obraza, ministar platio udar na Danila. Više o svemu tome u današnjem listu objekti. Kurir piše velike sile u ofanzivi i Makron šalje svog čoveka, bit će peti izaslanik za Zapadni Balkan. Posle Amerike, Evropske unije, Nemačke, Velike Britanije i Francuska planira da imenuje specijalnog predstavnika koji će biti zadužen za Srbiju i za zemlje regiona. Takođe, Kurir piše i Pentagon o ciljevima rata u Ukrajini. Amerika želi da Rusija na frontu gubi više nego što može da zaradi. Politika danas na naslovnoj strani, evropljani taoci energetskih sankcija Rusiji, Gazprom zavrće slavinu Nemačkoj i Italiji. A takođe politika donosi i to zašto Evropski parlament sada zahteva međusobno priznanje, promena terminologije za jači pritisak na našu zemlju. I ostao nam je list danas. Nenad Čanak, lider socijaldemokrata Vojvodine, za list danas o utiscima sa puta po ukrajinskim gradovima. On kaže, agresija na Ukrajinu je sramota 21. veka. Sankcije Ruskoj federaciji moramo odmah uvesti, moramo uraditi sve da bude jasno sa koje je strane Srbija. Sam Harkov je grad koji je gotovo 100% rusofon sa velikim procentom ruskog stanovništva. Razgovarao sam sa etničkim Rusima, oni ne žele da imaju više ništa sa Rusijom. Eto da dodam još, naši gledaoci nam šalju kada su u pitanju dojave o postavljenim bombama, šalju nam da je takođe u Kraljevu postavljena bomba u osnovnoj školi, takođe u Guči, u Paraćinu, Ivanjici, Bajnoj Bašti, Petrovcu na Mlavi, u Kovinu, Žitištu, Zrenjaninu, Somboru, u Vranju, Bačkoj Palanci, zatim u Dimitrovgradu, u Niškoj Banji, u Aranđelovcu, Vršcu, Odžacima, Bački Brestovac, Gračac, Blace i
mislim da sam pročitao za sada sve. Ako bude stigao još neki mail, čitaćemo tokom našeg jutarnjeg programa da i roditelji znaju svakako kakva je situacija. Nastavljamo sa našim prelistavanjem. Kako odmiču sukobi u Ukrajini, Srbija je pod sve većim pritiscima da uvede sankcije, kao što je Anđela pročitala malo pre iz novina, a termin međusobno priznanje Beograda i Prištine se sada pominje i u Evropskom parlamentu. Istovremeno, Nemačka, Austrija i Francuska ipak imaju različite stavove o tome kako bi trebalo da izgleda proširenje Evropske unije. Da li će sva ova dešavanja usporiti evropski put Srbije i da li je na pomolu novo planetarno blokovsko prestrojavanje? Štampu prelistavamo, kao što smo najavili ovoga jutra, sa Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku. Sa nama je Bojan Bilbija, urednik u dnevnom listu Politika. Dobro jutro, dobrodošli, hvala što ste ovdje. Hvala na pozivu. Za početak da se kratko osvrnemo na situaciju u Ukrajini. Eto, imali smo prilike da pročitamo najnovije vesti i dalje se vode borbe za Severodonjeck. Istovremeno predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden najavio je vojnu pomoć Ukrajini vrednu milijardu dolara, a Wesley Clark, bivši komandant NATO-a, pozvao je alijansu da vojno interveniše u Ukrajini. Pa hajde da prvo prokomentarišemo ovu izjavu Clarkovu. Ja mislim da svaki komentar izlišan i da on kao bivši funkcioner apsolutno više ne može da odlučuje o akcijama koje NATO preduzima, a Jens Stoltenberg i svi ostali u vrhu NATO su od početka ove ruske agresije na Ukrajinu govorili da NATO neće intervenisati i od takve odluke se nije odustalo. Uskoro će i summit NATO, tako da moći ćete da čujete od njih isto ovo. To su neozbiljni predlozi, neracionalni, oni koji ne sagledavaju uopšte posledice tako nečega, ali me to od Veslija Clarka ne čudi. Ipak, sa druge strane, NATO neće da interveniše, ali Sjedinjene Države ne prestaju sa naoružavanjem Ukrajine. Pa jeste, ali velika je razlika između vojne intervencije i tog snabdevanja, jer i pod tim snabdevanjem pitanje je šta sve ulazi, kad se kaže milijarda dolara, to ovako zvuči ogromno, ali pitanje na kraju šta od toga i dođe i koja vrsta, da li je to baš sve oružje ili je to neke oprema, tako da, a i po kojoj ceni, kako se obračunavaju te jedinice. Mi smo videli da dosta od te opreme Ukrajinci se žale da oni ili ne umeju to da koriste, neke stvari imaju probleme, ili da je zastarelo, ili da, tako da treba videti detaljno, mi naravno ne znamo šta se tu tačno isporučuje, ali je činjenica da svako oružje koje se tu dodaje, ono razbuktava taj sukob i ne približava ga kraju. Sa idejom da sad ako se više oružje isporuči, da će navodno Ukrajina da pobedi Rusiju, to se ne pokazuje na terenu. Amerika želi da Rusija na frontu gubi više nego što može da zaradi. Pa pitanje je ko gubi. Znate, sa protokom vremena mi sad vidimo da i Zapad veoma mnogo gubi i od ovih sankcija i od svega. I da već ima mnogo onih koji sa Zapada zahtevaju da se nekako to privede kraju, da se Zelenski privoli da popusti. To je zato što taj ekonomski sukob daje svoj efekat i strada i interese Rusije, ali strada i interese i Zapada. I negde to i jeste ta igra na iscrpljivanje. Ja verujem da Putin ima to u vidu da Rusi možda imaju dublji taj prag trpljenja tih nedaća od Zapada. Ali, nažalost, mi smo žrtve. Kao što ste vi rekli u vašoj najavi, mi smo, nažalost, žrtve tog sukoba. Doći ćemo vrlo brzo i na pritiske na našu zemlju. Samo da prokomentarišemo i izjavu koja je prosto na neki način šokirala javnost. Medvedev je rekao, ko je rekao da će za dve godine Ukrajina postojati na mapi sveta, Amerikancima već nije stalo, oni su toliko uložili u antiruski projekat da im je sve ostalo sitnica, rekao je predsednik Ruskog saveta bezbednosti. Medvedev, kako komentarišete? Je li to neka pretnja ili šta znači ova njegova izjava? Pa šta znači? Mislim, sad možemo dugo da analiziramo šta ona znači, ali ja bih na nešto drugo skrenuo pažnju. Pre 10 godina, kada je Medvedev bio predsednik Rusije i kada je trebalo sad se odlučivao da li će on ići za drugi mandat ili će Putin da dođe, svi su ga predstavljali kao jednog liberalnog političara, slobodoumnog, za razliku od Putina koji je tiranin, a on je liberal, on je za dobre odnose sa Zapadom, on je sve to. I evo sada se pokazuje da je mnogo čvršće izjave, tvrđe, i sad svi kažu kakav je to čovek, on je još gori od Putina i tako dalje. Što sve pokazuje da
da čitava ta retorika koja se širi, ona ne mora uvek da bude tačna i može da se zamisli, sad toliko priželjkuje da Putin umre, da je bolestan, a niko ne pomisli, a da li bi taj neko ko dođe sledeći, eventualno posle njega, da li bi on bio bolji ili bi to bio neko možda tipa Žirinovskog ili neko još ekstremniji kakvi tamo ima i kakvi bi to onda imalo posledice na odnose sa Zapadom. To je samo mali primer da čovjek koga su toliko hvalili u zapadnim medijima, recimo 2011. godine i koga su Amerikanci direktno podržavali da on bude sad ponovo predsjednik za drugi mandat, da ispostavlja se da to nije baš tako i da često ti medijski napisi nemaju veze sa realnošću. Odakle, izvinjam se, odakle njemu garancije da će on postojati za dve godine? Da, i to. Može to i tako da se posmatra. Sa druge strane, predsjednik Ukrajine Zelenski je ponovio juče apel da Ukrajina treba da dobije status kandidata za Evropsku uniju. Da li je to realno i šta bi to Ukrajini donelo ukoliko bi do toga došlo? Da, Ukrajina je podnela zahtev za kandidaturu. Uradili su onaj... Recimo, birokratski deo posla popunili se onaj veliki upitnik. To smo mi davno, već sam i zaboravila, 2009. otprilike spakovali i poslali. Ali Evropska komisija će verovatno preporučiti da se Ukrajini da sada na samitu 23. i 24. juna, da se Ukrajini da status kandidata. Međutim, to ne znači da će taj status i dobiti, jer odluku donose zemlje članice. To sve znamo. A šta bi Ukrajina dobila statusom? Pa to je simboličan akt. Kao što smo i mi 2012. dobili status kandidata, da 2014. nismo otpočeli pregovore, ništa se praktično ne bi promenilo, ali samo, izvinjam se ako mogu da dopunim, da bilo bi vrlo pravično da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata, pošto čeka na tu odluku već godinama, da ne kažem decenijama. Bez obzira na to u kakvom je stanju funkcionalnosti ili nefunkcionalnosti Bosne i Hercegovine, ali ona se... Da, to je jedan od razloga zbog kojih i ne dobio, ali s druge strane, evo i Ukrajini je radno stanje. Ali kako, ako postoje prečice, onda te prečice moraju da važe za sve. Reklo bi se. E sad, što se tiče Gruzije i Moldavije, koje su takođe podnele zahtev za kandidaturu, oni imaju još manje šanse da se to sada desi. Moraće da se dođe do političkog dogovora među zemljama članicama, imajući u vidu i sve ove predloge o novoj političkoj, geopolitičkoj zajednici u koju bi ušle i te tri zemlje iz Istočnog partnerstva i Zapadni Balkan. I da li je onda sad u ovom trenutku taj formalni status kandidata nešto što bi pomoglo ili odmoglo Ukrajini koja je u sukobu sa Rusijom? Da li bi pomoglo? I u kom smislu? Kako vi to vidite? Pre svega pođemo od toga da mi ne znamo šta će biti, ali će stvarno dobiti taj status. Ima mnogo oni koji smatruju da to nije realno da dobiju pravi status kandidata, već možda neku srednju. Ali Zelenski sa svojim zapadnim partnerima, oni su dosta zabrinuti da u Ukrajini ne prevalira taj proruski narativ, da se ljudi, taj sentiment jedan, da se ne okrenu ljudi više ka Rusiji, da kažu evo, sa Zapada ništa nismo dobili, samo ove sukobe, patnje, siromaštvo. Možda Rusija nam nešto bolje nudi. Ne da Čanak tvrdi suprotno. Pa dobro, ali... Zovite ga, kad se vratite. Šta je pojenta da je sad jako važno za njih u ovom trenutku sukoba da se slučaje nešto tako ne desi, da ne dođe do neke promene u raspoloženju javnog mnjenja, pre svega po tim pritiskom. Znate, kada se vodi rat, kada ljudi se razvija i strah i ta jedna linija rezonovanja, da je možda bolje da popustimo, da je samo da ovo sve stane. I onda da bi se iskazala ta podrška Zapada i ta jedna privrženost i Ukrajine Zapadu i Zapada ka Ukrajini, i podrška direktno Evropske unije, na kojoj se inače su oni od starta, ne zaboravite se, ti protesti 2014. za Euromajdan, oni su, dakle, to je bio težnja ka Evropskoj uniji. Počelo je zbog toga što je Janukovic hteo da odloži to potpisivanje tog sporazuma za pola godine i onda je nastao tamo haos. Dakle, taj evropski put je bio lajt motiv čitavog njihovog tog pokreta i sada bi to bilo jako važno da dobiju tu podršku, makar i simboličku, ali da mogu da kažu građanima, evo vidite, mi smo nešto ostvarili, nas Evropa želi, mi smo, oni doduše su smatrali da će oni biti punopravne članice već u junu Evropske unije. To je bila prvobitna ideja. I onda su joj naravno rekli, ljudi, budite, mislim. Ali vidjet ćemo sad da li će dobiti baš pravi status kandidata ili neće. Vidim da tri zemlje blokiraju tu ideju i to je to. Ali blokiraju i nas. Uvek neke dve, tri zemlje, uvek se neko nađe.
Šta se radi? A dok se ne donese politička odluka, saglasnost svih je potrebna, svih 27. Da li će opet proširenje postati neki strateški projekat Evropske unije? To su sve teme koje će oni prvo raspravljati, pa onda ćemo i mi i tako. Nastavit ćemo. Znate, ako je Zapadni Balkan, samo da kažem jednu činjenicu, ako je Zapadni Balkan sa naših 15 miliona ljudi, ako je krupan zalogaj, možete zamisliti tek Ukrajina sa 40 miliona, pritom siromašnijih. Ali zemlja u ratnom stanju. I u ratnom stanju, ali i siromašnije društvo od naših ovde na Balkanu. Tako da treba biti realan i realno gledati na to sve. Ono što je juče objavljeno jeste da je Francuska poslala svoj predlog osnivanja Evropske političke zajednice članicama Evropske unije i sad iako iz Pariza poručuju da ova zajednica nije alternativa za proširenje Evropske unije, da li je slučajno da se ta ideja pojavila baš u jeku zahteva za prijem unije? Ne, tu ideju je lansirao francuski predsjednik Macron još 2017. godine. Nije tako nazvao, ali na početku svog prvog mandata on je dao obrise otprilike ovog predloga koji je sad kao non-paper dat članicama da bi se o njemu raspravljalo, pa onda je između 2017. do danas još nekoliko puta govoreno o tome, pa je i ta nova metodologija po kojoj pregovaramo mi i Crna Gora takođe ima sve elemente onog francuskog pristupa kako bi trebalo da izgleda približavanje Evropskoj uniji. I u suštini radi se o tome da sve zemlje Evrope koje nisu u Evropskoj uniji budu, koje to žele, naravno, budu članice te političke ili geopolitičke zajednice, kako je Charles Michel nazvao, i da će imati posebne odnose sa samom unijom, a one koje to žele, koje su u procesu, one će nastaviti pristupanje ka članstvu. Dakle, to se odnosi i na Zapadni Balkan, na Srbiju, na Crnu Goru, na sve ostale. Mi bi u tom slučaju, ja ne mogu da govorim odmah mi ćemo, nego mi bismo u tom slučaju nastavili po ovoj novoj metodologiji da se integrišemo na parče. Znači, jednu oblast završite, energetiku, vi ste tamo deo evropske energetske politike, klimatska politika takođe, spoljna bezbednostna politika je tu uključena, zato je to politička zajednica ili geopolitička, ali bismo dobili i nesmetan pristup ovom zajedničkom evropskom tržištu i to uz, kako kažu, izdašnu podršku iz evropskih fondova. Dakle, svi elementi su tu, ali je pitanje opet da li će se ostali složiti sa tom idejom. Neki imaju problem sa predlagačem, a neki imaju problem sa predlogom. Pa to ostaje za debatu među evropskim zemljama. Ali ako mene pitate, ja mislim da ovaj predlog pomera stvari sa mrtve tačke, da ćemo ipak dobijati šansu da, makar i to na parče, ta integracija, da se približavamo Evropskoj uniji, da prvi put možemo da koristimo i veća sredstva pre ulaska, da neke konkretne benefite osete i građani u čitavom procesu, jer bukvalno od kandidature do članstva maltene nema ničeg između. Ovako bi taj proces ipak bio više politički. Pričat ćemo uskoro pod kojim uslovima. Samo da prokomentarišemo i to da Macron šalje svog čoveka, petog izaslanika za Zapadni Balkan. Da, ima ih pet. Amerika, Evropska unija, Nemačka. Je li potrebno toliko izaslanika za Zapadni Balkan? Pa kako kaže naš narod, gde je mnogo babica, kako se kaže. Ni manjih prostora, ni više izaslanika. Pa da, ali šta je tu po meni vezano iz ovo o čemu je Suzana govorila? Znači, pokretačka snaga Evropske unije, to je taj francusko-nemački motor. Uvek se tako kaže. I sada, kada on dobro radi, kao što je recimo to dobro radilo za vreme Angele Merkel, onda ima i napredak. Ako sada, ja ne znam, Macron i Scholz, kako će oni tu da se spoje. Ali generalno, taj motor funkcioniše ili po principu saradnje. Sećamo se pre 5-6 godina kako su upravo, čini mi se, Angela Merkel i Macron imali jedan veliki summit gde su napravili zaista neke dogovore. Ali ako dođe do konkurencije između njih, a i takve stvari su se dešavale, onda Evropska unija na neki način zapada u neku vrstu krize ili se usporava taj motor. Ne znam u kojoj smo sada fazi, ali mi se čini da postoji sad opet, da ulazim u period konkurencije, tim pre što verovatno Olaf Scholz želi malo da se i on nametne, da bude pravi naslednik, jer mislim da je Emmanuel Macron malo preuzeo
voćstvo to dok je Merkelova bila odsutna. I tako da sad tu, vratno sada se neke stvari, kotke se sklapaju. I otuda, sad nije tu reč samo nekom nepoverenju, kao što vidim da mediji spekulišu, nego prosto želi svoje interese, nemoj baš svi iste interese. I onda svako pošalje svog čoveka da bi on zastupao njegove interese kao advokat ili ambasador, recimo. Pa nešto što smo imali i u kontakt grupama ranije, tokom 90. godina. Dakle, svako ima svog predstavnika koji je tu da sprovede i da obezbedi da ta velika sila, njeni interesi neće biti tu ugroženi. Tako je i u ovoj situaciji. I sada se samo postavlja pitanje, kad ima toliko tih predstavnika sa Zapada, ono staro pitanje je da li će Kina možda poslati nekog svog predstavnika, onda Rusija, a onda već, a onda možemo se vratiti u Savjet bezbednosti da rešavamo. Da, rešavamo. Suzana, evo i Politika baš danas piše, promena terminologije za jači pritisak na našu zemlju, zašto Evropski parlament sada zahteva međusobno priznanje, i ministarka za evrointegracije Jadranka Joksimović je rekla da ne očekuje da Srbija u junu otvori klaster 3 u pregovaračkom procesu pristupanja Evropskoj uniji, jer nije uvela sankcije Rusiji. Da li sve ovo znači da će prosto ti pritisci biti sve jači i jači, koje osjećamo iz dana u dan, i da će ovo možda usporiti naš evropski put? Pa, ovo što su europoslanici sad izglasali u odboru za spoljne poslove bi trebalo da u julu bude usvojeno u formi rezolucije u samom Evropskom parlamentu. Do tada ima vremena da se amandmanima možda deluje, da se izbaci ta formulacija o međusobnom priznanju, jer niti je Evropski parlament vlastan, niti ima nadležnosti da odlučuje o tome. Jedino gde će Evropski parlament odlučivati je kad jednog dana treba ratifikuje naš ugovor o pristupanju Evropskoj uniji. Zato su i ove rezolucije koje donosi neobavezujuće, ali jesu politički značajne, jer vam upravo šalju ovakve poruke. Inače, originalni izveštaj izvestioca za Srbiju Vladimira Bilčeka je upravo izmenjen tim amandmanima. Dakle, ova formulacija je naknadno dodata. Ja sam sigurna, gospodin Bilčik to, kao što i sam kaže, nikad ne bi ni napisao. Dolazi iz Slovačke, zemlje koja ne priznaje nezavisnost Kosova. Tako je meni i neprihvatljivo da bi sad poslanici u plenumu, koji dolaze iz tih 5 evropskih zemalja koje nisu priznale nezavisno Kosovo, glasali za ovako nešto. Ali u pitanju je, mislim, isto i jedna malo veća igra koja se odnosi i na Ukrajinu, jer sve su isto glasni zahtevi da se Ukrajina pomiri s realnošću, da Donbas neće biti ukrajinski, nego ruski. Dakle, kako se s kojom lakoćom svi odriču tuđih teritorija, i nama je to stalno govoreno, prihvatite realnost, prihvatite realnost. Dakle, to je sve sad neki paket. A što se tiče sankcija prema Rusiji, ja mislim da to nije zahtev koji Srbija neće moći da ispuni, makar u meri u kojoj to odgovara našim interesima i u meri i u obimu koji odgovara situaciji u Srbiji. Dakle, to su za mene ipak dve odvojene stvari. Zna se da priznanje Kosova Srbija ne može da prihvati i da to potpiše ili ne potpiše, kako god, ali da je ovo sada jedna politička odluka za koju verujem da će nova vlada imati snage da donese. I kad smo spomenuli pritiske po pitanju uvođenja sankcija Rusiji, evo, nama mailovi stižu, preko 100 mailova je stiglo, da li je nastavak tih pritisaka upravo i ova situacija kada su dojave o postavljenim bombama svakodnevno? Hibridni rat. Pretpostavljamo da je tako, ne znamo, nemamo dokaze, niko se nije javio sa nekim zahtevima, ali znamo, vidimo vremenski da se poklapa. Juče je predsjednik Vučić rekao da, pre svega, da to što piše u rezoluciji Evropskog parlamenta, da to nije zvanična platforma pregovaračka sa Srbijom Evropske unije, jer tamo piše sporazum o normalizaciji, a nikakvo međusobno priznanje. To se posljednje 3 godine taj termin se ubacio. I također je rekao ono što je meni posebno privuklo pažnju, da će o svemu tome da se izjasni i buduća vlada i Skupština. Dakle, ipak se pridaje određeni značaj tome, jer negde iskustvo vam govori da, iako te rezolucije Evropskog parlamenta nisu obavezujuće u trenutku njihovog donošenja, da one kasnije, kroz nekoliko godina, ipak postanu, uglavnom sve, postanu deo. Da se pozivaju. Tako, i onda kreće proces usaglašavanja, lobiranja, i to na kraju to postane zvanična politika. E, sad, u tom
vremenu od ovog trenutka do nekog sledećeg i mi treba da delujemo. Vidjet ćemo šta će upravo Skupština i vlada, kako će reagovati. Koje će uslove morati da ispunimo da počne da bi mogli da otvorimo taj klaster 3 u junu? Pa sankcije Rusije se traže. Neke sankcije prema Rusiji sigurno. Mislim, ako mislite da to neće zahtevati i da je ovo sad, jel u ovoj budućoj rezoluciji, da će to biti sklonjeno sa stola, neće. Dakle, do kraja godine, zato i kažem u obimu i u meri u kojoj to ne narušava naše interese. Međutim, hvala vam. Samo koje je rečeno, upravo je rečeno da će se Skupština i vlada o tom izjasniti, dakle, prosim i o celom paketu i o sankcijama i o Kosovu, naravno, što je već... Ja da, nakon Kosovu Skupština, da, ali o sankcijama mislim da nema potrebe da se Skupština... Pa mislim o celom dokumentu da će... Da se Skupština izjašnjava, ali Kosovo, da, to je... Vlade i Ministarstva spoljnih poslova. Hvala mnogo što ste bili ovog jutra sa nama i, eto, još jednom, dragi gledalci, da ponovimo, u više od 30 gradova i mesta stigle su dojave o postavljenim bombama u školama. Neki ću pročitati, Kruševac, Gornji Milanovac, zatim Vučje, Despotovac, Rudna Glava, Paraćin, Zaječar. Takođe nam javljaju gledalci i na Kosovu i Metohiji u dve osnovne škole postavljene u Novom Pazaru, Prokuplju, u Irigu, Kruševcu, u Laćarku. Sve vreme stižu mailovi, evo, u Prokuplju. Da ne čitam sada, jer kao što sam rekao, preko 100 mailova je poslato. Vrlo brzo u našim vestima ćete saznati sve detaljnije u vezi sa tim.